I stalno slušate kako je kultura skupa. To uopšte nije tačno. Prvo, mi smo državna firma, mi nismo privatno preduzeće. Ako država ne želi o nama da vodi računa, onda ajmo da se raziđemo pa da smislimo neki drugi način. Najskuplja je nekultura, neobrazovanje i nevaspitanje. Rađena su istraživanja. Uticaj Bahove muzike ima bolji efekat nego tablete koje ljudi, srčani bolesnici koriste. Zbog njegove metrike, znači bolje slušati Baha nego piti beta blokatore. Potpuno urađenost, red. To je urađena studija o svemu tome. Da napravimo jedan mali test i da jedan dan napravimo ono izviđanje da na svim radio stanicama koje ljudi slušaju u svojim automobilima puštamo klasičnu muziku i da vidimo kako će da izgleda onda taj saobraćeni dan u Beogradu. Da li će da bude onoliko sirena, da li će da bude nepoštovanja, da li će da bude ja sam prvi ili bitni, ili ćemo možda nešto malo drugačije da doživimo ili da razumemo one drugi oko nas. Ja bi jako voljela kad bi jednom to mogla da sprovedem. Dobar dan, dragi ljudi. Vi gledate podcast Snaga uma. Ja sam Miljana. Ovde imam tu privilegiju da učim od mojih gostiju i gošći. Ovoga puta razgovarat ćemo o snazi muzike, ako tako mogu da kažem. I o snazi življenja jednog života koji je okružen i ispunjen kulturom, svim onim divotama koje ona može da nam donese. I veoma se radujem što ću ugoštiti dve gošće iz Beogradske filharmonije, Jelenu Milašinović, koja je PR-ka Beogradske filharmonije, i Svetlanu Radovanović, prvu violinu. Dobro mi došle obe. Hvala puno. Toliko se radujem jer toliko tema imamo. Pre svega ta snaga muzike koja uopšte nije zanemarljiva u ovom vremenu kada se nekako sve više i više čini da su nam dani ispunjeni nekom tenzijom, ona se čini kao jedna protivteža, onda i kultura, onda i ta neverovatna istorija, a i taj način života koji vi gajite. Tako da hajde da krenemo od početka. Šta za vas znači život okružen dobrom muzikom? Pa prvo mislim da je snaga muzike, bit ću vrlo neskromno, da je zaista sinonim Beogradska filharmonija. I onda to je zaista jedna oaza jednog kreativnog, snažno posvećenog života za jedno vrhunsko stvaralaštvo i koje ne zadržavate za sebe, već nesebično delite sa drugima. I onda kada ste svakodnevno okruženi u tom nastojanju da to stvaranje i deljenje bude i još bolje, još kvalitetnije, još lepše, drugačije, inovativno, na kraju krajeva i zabavno, onda nekako stvarno budete i ponosni što ste deo takve atmosfere, a tek prepuni zadovoljstva kad vidite kako se ona prenosi na druge, na našu publiku koja dolazi u Beogradsku filharmoniju ili u Kolarac da imamo naše redovne koncerte petkom. Svetlana, kada vama kažem život ispunjen muzikom, vi kao violiniskinja, čini mi se da vam ceo život ima najlepši soundtrack mogući, kao što se kaže, svaki život ima neki, da prosto ne postoji dan bez muzike. Ne postoji dan. I to brz najbolje. Jeste. Kako da vam kažem, moj život je muzika i muzika je moj život. Mislim, to su sad neke praktično nerazdvojive stvari. Mi koji se bavimo profesionalno klasičnom muzikom, sticamo okolnosti, mi svi jako rano uđemo u taj svet muzike, jer jako rano počnemo da sviramo. Neki čak i pre upisa u prvi razred osnovne škole, pogotovo kad su neka izuzetno talentovana deca. I mi se praktično celo svoje detinjstvo, devojaštvo, momaštvo, tinejdžersko doba pripremamo u stvari za svoju buduću profesiju. Naravno, ne budu svi profesionalni muzičari, budu muzički teoretičari, budu jedna fantastična publika, jer to što idete u muzičku školu ne znači da ćete biti sutra profesionalni muzičar, ali vam otvara neka velika vrata, formirate muzički ukus, budete publika, tako da se mi kroz naš posao bavimo i edukacijom i obrazovanjem,
I moj ceo život je u stvari od moje 7. godine ja sam u muzici. Meni je muzika i posao, i ljubav, i terapija. Može da bude i tugovanje, može da bude odbrana od svega ovoga u čemu mi živimo. Tako da je u svakom aspektu mog života se nalazi muzika. Čini mi se, pošto si i ti isto, ti sviraš klavir, čini mi se da ste obe, i ne samo vi, nego Beogradska filharmonija, mislim da svako ko je imao bilo kakvog kontakta sa vama zna do koje mere ste vi zaista i često i koristite to reprezentacija. Ne samo zato što nas predstavljate u svetu, nego postoji taj jedan timski duh kakav nema većina i sportskih timova koji strašno mnogo rade na tome. Ali čini se kao da ste imali sreće da pronađete svoju ljubav za ceo život baš u tim ranim godinama. Jer kažu da je suština života raditi to što voliš, ali nije uvek lako naći ni tu pravu ljubav. Kako je to kod vas izgledalo, to pronalaženje? Pa evo, u mom slučaju konkretno lepo je rekla Ceca. Muzička škola ne mora da te uvek dovede na mesto profesionalnog muzičara, pa ti dovede i uvek da budeš i komunikator Beogradske filharmonije. Ja sam konkretno odmah znala da to za mene posao i snova. I ne zbog toga što naravno mi dozvoljava da i to prvo znanje prvog tog jezika muzičkog mogu da sa određenom veštinom, jel, da prevedem bez nekih barijera na jedan možda razumljiviji ili komunikativniji drugi jezik koji publika koja nema konkretno muzičko obrazovanje može odlično da razume i da zavoli Beogradsku filharmoniju bez nekog konkretnog tog pređašnjeg obrazovanja. I svakako da mi je to pomoglo. Ali ono što je Beogradska filharmonija počela da predstavlja od 2000-ih godina pa na ovamo, je za mene upravo bilo onako kako jedna institucija kulture treba da izgleda, a da ona nekako prevazilazi zapravo svoj značaj. Ona je mnogo više od institucije. Ona je jedan faktor, jedan akter, jedan budan činilac društva zbog koga sam stvarno, mi smo svi u tom smislu vrlo ponosni i zato muzičari vrlo jasno ističu da su oni jedna prava reprezentacija. I čini se da u ovom vremenu u kom to nešto što se nekad označavalo kao šund možda, mada i ne mora tako da se predstavi, ali generalno konzumerizam i sve ono što je više sadržaj, a manje autorsko delo ili umetničko delo, propagira da je upravo klasika jedan vid bunta, možda čak i veći nego što su nekada bili i punk i rock. Ja vrlo često u Beogradskoj filharmoniji osjećam jedan pravi bunt koji se sprovodi Bahovom, Beethovenom, Maleru da ne govorim, i tako da ošto kao da njemu isto da ne govorim. Kakav je vaš osjećaj u tome? Jer vi ste ta sada treća generacija filharmoničara, ako se ne varam. Ili druga? Pa dobro, dosta. Za 100 godina ipak je to dosta. Ne mislim u tom smislu, nego kao koliko ste faza, ako ste 28 godina, 38, onda sam lepo. Da, dobro si. Da, ja sam u stvari sada sa... Ja sam promenila praktično tri generacije. Da, pa to. Na to sam mislila. To je još jedan kvalitet muzike i u stvari ta velika moć. Da, vi možete, baš kad je Jelena pomenula Šostakovića, mi sad i sutra na koncertu imamo jedno delo Šostakovića koje je, sve njegove simfonije su protkane tim buntom. On je živeo za vreme Staljina, svi znaju kako je to bilo teško vreme. I ja ne volim baš onu, kad kažu kad je umetnik gladan, možda je najplodonosniji i možda pravi neka svoja najveća dela, ali je činjenica da i ne samo u muzici, kad god su u krizi u društvu, teška vremena i tako dalje, umetnici su zaista verovatno u to, tada najkreativniji, tada nastaje najbolja muzika, najveća književna dela, najveća slikarska dela, tako da lepo je kad možete da svirate instrumenta, da prenesete to i da to publika oseti. To je u stvari najljepši deo svega toga, jer svako mora, izvinjavam se, šta god svirali, što reče malo pre Jelena, a publika ne mora da ima neko muzičko obrazovanje, ali svako će imati manifestaciju, neku svoju ličnu, unutrašnju ili čak i spoljašnju od svakog tona koji dopire iz naših instrumenata i sa naše scene.
Da li imate neku procenu? Vi ste radili te koncerte na otvorenom mm-hmm. koji su zaista za mene, u mojoj duši, neka vrsta istorijskog događaja. Izu zaista. Kada imaš osjećaj da je ceo grad došao da. Na Poljanu da sluša Beogradsku filharmoniju. Koliko je ljudi, recimo, u našoj zemlji procentualno, okvirno naravno, mm-hmm. imalo priliku uživo da čuje simfonijski orkestar? Pa, mislim, super je pitanje i dobro, to su nezahvalne statistike, ali da. Možda je tako najbolje da se držimo ovih primjera koje smo prosto doživjeli i proživjeli. I ja jako volim i da se setim i da pričam, pogotovo o tom prvom koncertu koji je bio 2017. I to je isto za nas bilo, da kažem, jedno ono nepoznato iskustvo, ne samo za Beogradsku filharmoniju, već i za klasični muzički život u tom kontekstu u Srbiji. I mi kad smo pozicionirali događaj, mi smo ga i na taj način pozicionirali da je za 20.000 ljudi. Znači, i mislili smo veliko. Mi u Beogradskoj filharmoniji volimo da mislimo veliko i neskromno. Ali smo imali jedan štos, a to je ono po čemu je filharmonija voljena. A to je da smo napravili odmah komunikaciju sa publikom i zapravo integrisali u sam događaj, jer smo na kraju, pošto je publika najbitnija, publiku upravo i pitali šta bi želala da sluša na našem koncertu, na prvom koncertu Beogradske filharmonije na otvorenom. Mi smo postavili 25 numera najpoznatijih, najpopularnijih klasične muzike na našem web sajtu i ljudi su glasali. Zabeleženo je 5,8 miliona klikova. Da ne govorimo o svim mogućim tehničkim problemima koje naš sajt doživljavao tokom tih nedelja glasova. Hoću da kažem koliko ljudima bilo stalo da se izbore za neke numere koje su tu. To je bilo nadmetanje. A bilo je pojedinačnih 26.000 ljudi je već glasalo, znači za nešto što želi da sluša. I nama je to već bilo jasno da će taj koncert prevazići i naše očekivanja. I ne samo što smo mi na taj način izazvali radoznalost, što je se publika osjetila da na prvom mjestu, što je i bio cilj, već mi smo tu već održali jedan od najmasovnijih časova muzičke kulture, jer često se i mi ponekad zbunimo kada je nešto toliko poznato i popularno. Jo, čekaj, naslov, kompozitor i da povežeš sve to u jedan kontekst. I onda kada se sve to desilo na koncertu, zapravo je bilo preko 30.000 ljudi. Od toga sigurni smo da je bilo mnogo onih koji nisu došli na Kolarac. Ali posle tog koncerta smo još sigurni da je bilo puno tih koji su počeli da dolaze na Kolarac. I ono što jeste bila snaga tog događaja, da vi imate atmosferu rock'n'rolla, ali jednu koncentraciju i posvećenost bukvalno kao da ste u koncertnoj dvorani, a to isključivo do kvaliteta sviranja i prenošenja muzike publici. I kako si govorila o tom koncertu, a to ste i vi pomenuli, zaista klasična muzika i simfonijski orkestar, mada meni sada već imam taj efekat i kada pustim kod kuće. Da. Dakle, ne moram fizički da budem, ali mislim da je to opet i neka naučena stvar, zato što sam dovoljno puta i imala priliku da doživim simfonijski orkestar. To je zaista jedno duhovno iskustvo koje nije ni elitističko, niti zahteva... zaista ne zahteva obrazovanje. Ne. Čak i te neke stvari, ne znam, o Bahu, pa i o tom Beethovenu, sve te stvari koje znam, u tom trenutku meni lično su potpuno nebitne. Uh-huh. To je malte ne biološko iskustvo. Ali imate potrebu za tim. Imate to je, potrebu da to čujete. Ja se sada naježim kada mislim na to. Naravno. I to sad kao, ajde da bih bila jasna, ono što kažu da krave bolje daju mleko kada im se pusti Mozart, ajde da probamo da pustimo kravama nešto drugo, mislim, pa da vidimo što će da im se desi. Ali i to ima isto. Ja bukvalno, pas kada mi je uznemiren, ako pustim nekog Baha, ona će da se smiri. Znate da rađena su istraživanja. Uticaj Bahove muzike ima bolji efekat nego tablete koje ljudi srčani bolesnici koriste. Zbog njegove metrike, red. Znači bolje slušati Baha nego piti beta blokatore. Potpuno urađenost, red. To je urađena studija o svemu tome. Ja to apsolutno verujem zato što sam to i osjetila. Da. A opet čini mi se da baš zbog toga što nam to nije toliko pred očima, da vrlo često zaboravimo da kada imamo stresan dan i spremamo se za posao, možda nije loše pustiti
nekog Franca Lista, da nas malo raspoloži. Može i da nas u kanali ozbiljno. Ja sam razmišljala, to je tako jedna od ideja, to bi bilo jako lepo sprovesti i verujem da ovako načelno bi se svima dopala, da napravimo jedan mali test i da jedan dan napravimo ono izviđanje da na svim radio stanicama koje ljudi slušaju u svojim automobilima puštamo klasičnu muziku i da vidimo kako će da izgleda onda taj saobraćeni dan u Beogradu. Da li će da bude onoliko sirena, da li će da bude nepoštovanja, da li će da bude ja sam prvi ili bitni, ili ćemo možda nešto malo drugačije da doživimo ili da razumemo one drugi oko nas. I ja bi jako voljela kad bi jednom to mogla da sprovedemo. Da se tako, malo smiri ovaj grad. Da se malo smiri grad. A to se obično dešava kada je dan žalosti, što je opet ima svoju lekovitu svrhu, stvarno, ali zamisli kada bismo tako 6 mjeseci funkcionisali. Kada bismo 6 mjeseci umjesto da slušamo te stvari koje nas pune negativnom energijom, slušali isključivo kvalitet. Čak i kada bi ti spikeri govorili, pošto ste govorili o frekvenciji i frekvencija glasa, je vrlo bitna. Nije bitno, nije isto da li ću ja da pričam sad ovako sa vama ili ću da govorim normalno. To su razlike ogromne. 45 minuta ovako da pričam, svi koji me slušaju će biti zreli za Baha. I to je taj neki moment jer vi osjećate to u svojim životima. Apsolutno, apsolutno. Ja zato kažem, meni je posljednjih godina sticam nekih životnih okolnosti, nekih bolesti i tako dalje koje sam imala u kući, u porodici. Meni je odlazak na posao i meni je svaka proba bila bukvalno terapija. I ja sam tamo, to je meni bilo utočište, to je meni bila terapija, moj lek, da kad dođem kući, ja sam orna za sve ono što me dalje čeka oko nege bolesnika. Ja bukvalno na svom ličnom iskustvu mogu da kažem da ja nisam neko ko pije tablete za smirenje, bensedine, bromazepamčiće i tako dalje. Mene je moj posao izvukao iz najtežih momenata u životu. To su neverovatne stvari. To je to. Čuva vas, prosto vas muzika čuva i toliko primetimo. Eto, ajde prvo taj ceo radni proces naše radne nedelje. U filharmoniji, mislim, strašno kad orkestar ne svira, onda u kancelariji produkcije ima osjećaj kao radi u pošti. Jer mislim, sve je nekako drugačije jer se mi čujemo. I prosto vi onda i sve što radite, što možda nema konkretno veze sa ono procesom vežbanja koji je u sali, ali ste vi potpuno u kontaktu. A toliko puta smo primijetili na koncertima na Kolarcu, oni se često završavaju tako što se muzičari koji dele pult zagrle, a publika izađe popuno drugog lica. I onda kada idu Vasinom ulicom do Trga Republike ili okolo, ljudi pričaju jedni sa drugima bez obzira da li se poznaju ili ne. Mislim, time smo već zaista sve rekli. Znate, svako ima svoj loš dan. Imate stres na poslu, u porodici, na ulici, bilo gde. Imate dane kad vam se možda ne ide na posao. Međutim, mi imamo tu privilegiju. Ja sebe smatram privilegovanom osobom što radim ovo što volim i što volim to što radim, da i kad dođete, kad vam nije baš onako sve tog dana baš potaman, kad uzmete instrument i kad krene proba, vas ta muzika potpuno obuzme. Vi se na neki način isključite iz onoga što ste ostavili kod kuće ili što ste možda neposredno pre probe doživjeli kao neko loše iskustvo. Vi ste koncentrisani na svoj posao i vama je ta muzika, ne znam kako, šta da vam kažem, to je stvarno lekovito. To je najveća moć muzike. To sad kao što ste rekli da vas vaš posao i hrani i čuva, tako ja mogu nažalost da kažem da novinarski posao radi sve suprotno, ubijate. Da. Vrlo često. Mislim, ajde ne sad i ovo što ja radim je potpuno jedna druga priča, ali ako govorimo o nekom proseku, da, to jeste konstantan stres i kada ste raspoloženi i kada niste i kada vam je divan dan, dođete onda od jednom katastrofe, da li ovdje, da li na nekom drugom kraju svijeta. I to prosto uzima svoj danak, ali ja mogu da potvrdim da kada sam bila u baš onako hroničnom burnoutu, to je bilo pre nekih 7-8 godina, to je bio period života kad ja bukvalno nisam imala snage ni da spavam. Tada vam je sve teško.
ali sam dolazila u filharmoniju i to mi nije bilo teško. I nikada nisam imala onaj osjećaj kad će da se završi, da idem kući, da se odmorim, zato što čak i to neko vreme za sebe, kao samo hoću da sedim i da ne radim ništa, ovo je to, pa puta milion, jer ja sedim i ne radim ništa, a punim se energijom i lepotom i životom. Tako, i angažuje nas, i tebe angažuje. Mislim, ti možeš da se zavališ i da prosto kao ti misli idu i kako god, svako prima muziku duhovna, na svoj način. Duhovna, emotivna infuzija. Ja sedim, ne radim ništa, ona me hrani. Da. Ali te da, prosto angažuje i ovi... I došli ste svojom voljom. Na, da, da. Ja sam svojom voljom. To je zaista, stvarno nikoga nismo terali. Absolutno sam dolazila uvek svojom voljom. Ne, mislim, nije ono da vam je, nisam mislila na to, da vam neko da karte, pa vi kao, ajde da ne uvredim drugaricu, pa ići ću s njom. Jelena došla kod mene u agenciju, povukla me za kosu, vukla me do kolarca. I tu kampanju možemo da razmotrimo, ali zaista nismo da sad znači. Ja sam tada radila u marketinškoj agenciji, to bi bilo korisno možda u nekim marketinškim agencijama. Da, malo, da se malo primire. Da. Kao prvi put je na silu, posle toga dolazi da je svojevoljno. Ali zaista sam želela da se posebno posvetimo tom jednom delu, jer mislim da se često desi da zaboravimo na koje sve načine bismo mogli sebi da pomognemo. Naravno, vi imate tu puno informacije, ali opet kažem, možete i uopšte da angažujete te svoje misle na neki drugi način, da pratite koncert isključivo emotivno. Ali opet s druge strane, samo kada pomislimo da ponekad i 100 muzičara na bini, prvo to je 100 ljudi, to je 100 energija, to je 100 duša, pa isto toliko instrumenata. Mislim, to je vela sila. To je jedna snaga koja apsolutno na vas stvarno deluje kao jedna formacija, mislim, koja je u galopu ispred vas i koja je pritom naravno savršeno organizovana i nešto vam poručuje. I vi ćete svakako o tome razmišljati ili emotivno ili misalno ili ćete malo uzeti program koji je ispred vas pa ono, pročitati nešto inspiraciji samog kompozitora, pa ćete razmišljati o ulozi dirigenta na tom koncertu. Pa ako ste malo češće kod nas, počet će veće neke razlike kako orkestar zvuči sa jednim dirigentom, sa drugim, kako dočekuje jednog solistu, kako drugo, kako se to prosto sve mijenja. Tako da jedino su muzičari ovako vizualno deluju isto svako petka, ali suštinski je svaki koncert potpuno drugačiji. Sada, htjela sam da se osvrnem na nešto, na to kako se muzika menja možda i kako se menja način na koji je slušamo. Mnogo toga se promenilo, ali nikada mi se nije dogodilo da čujem nekoga iz Beogradske filharmonije, pa čak i nekoga ko je recimo operski pevač ili pevačica, neko ko ima formalno muzičko obrazovanje, takozvani teškaši, da deli muziku na dobru i lošu po žanrovima. Pa sad kao, ova vrsta muzike je loša, ova vrsta muzike je dobra. A toga imamo strašno mnogo. Da postoji muzika koja je kao, da kažem, kulturna, koja je nekulturna, koja je ovakva, koja je onakva. Te kategorizacije muzike ima strašno mnogo, ali nikad kod ljudi poput vas. Ne. Ja sam recimo neko ko obožava džez. Sticam okolnosti, moj muž je trubač. Radio je do skora u muzičkoj školi. Mi dosta slušamo džez kod kuće. Ja sam imala čak prilike i da sviram simfonijski džez. Imala sam prilike da radim i ovako neke, kako mi to muzičari kažemo, tezge sa nekim džezerima. I to je meni fantastična muzika i to na mene ima skoro isti uticaj kao i klasična muzika, zato što je džez vrlo ozbiljna muzika. Uh-huh. Volim narodnu muziku, volim da odem u kafanu sa društvom, sa prijateljima i da slušam, ali pravu narodnu muziku, ovo što je danas, ne bih da se nešto o tome mnogo izjašnjavam. Tako da ne mogu da kažem da postoji loš žanr, znate, i ne mogu da kažem da svi sad treba da slušaju klasiku, ne, mislim, nemate pravo ni na nikoga ni na šta da silite, zato što stvarno mislim da za sve pod ovim nebeskim svodom ima mesta. Ali je samo bitno kako se nešto vrednuje. I tu smo došli do te ključne tačke koje se tiče nas klasičara. Znači, vrednovanje je obrnuto postavljeno. Eto, to mogu da kažem. Tako je, jer ne može se samo se podrazumeva. Da.
I onda vi podrazumevate da treba da imate jedan orkestar jer to tako treba. Pa mislim, to ne znači ništa. Tako da u tom vrednosnom sistemu je klasična muzika samo podrazumevajuća. A trebalo bi ipak da bude, ako ne sasvim obrnuto, onda mnogo drugačije. Čini se da u posljednje vreme sve više i kultura cela samo podrazumevajuća, maltene, kao to, eto, da imamo. Prvo, od svakoga se očekuje, odnosno ja mislim da bi svaki umetnik, pa onda institucija ili udruženje, kako god, od sebe trebalo da očekuje da i inovira i pomera granice i da da u svoju delatnost na neki način unapredi. Pa ako mi ne podrazumevamo naš posao, jer naš posao bi mogao da bude da kolege samo uzmu da sviraju, da mi nekad nešto otkucamo i mislim svi mi to možemo da uradimo na jednom krajnje tako podrazumevajućem ovaj nivou. Ali ako pođemo od premise da i samostalni umetnik, pa onda kad kažemo malo veće grupacije i formacije, žele da doprinesu, unaprede, otvore i da stvore ne samo bolju umetnost, nego samim tim bolje društvo, onda, a konkretno Beogradska filharmonija to radi kontinuirano, na mnogo planova i to ne na apstraktnim planovima, nego na vrlo razumljivim, po projektima, po načinu na koji predstavlja zemlju, ko nas poziva, gde putujemo, sa kim nastupamo, onda u tom smislu zaista neke stvari ne bi trebalo da budu podrazumevajuće. A to se zaista, i to sam čula od vas, taj termin umetnička reprezentacija. I zaista jeste, a u posljednje vreme se stvarno čini što ja nemam ništa protiv i volim sport i zdravije sport izuzetno, ali se čini da se strašno mnogo stavlja na taj sport i da mu se čak i pridaju neke, da kažem, neka svojstva i neke uloge koje one ne bi trebalo da igra. Sport jeste simbol i fizičkog zdravlja i, ne znam, motivacije i tog nekog zdravog borilačkog duha za borbu, za pobedu koja je zdrava i plemenita. Sve to stoji s jedne strane, ali s druge strane sport kao nosilac, ne znam, identiteta jednog društva, kao nosilac istorije, kao nosilac kulture, to su već onako malo, da kažem, granične stvari i problematične. To jeste posao kulture. Da. To kada kultura radi, onda je to drugačije. Kako se vi snalazite u tom vremenu? Pa kako da vam kažem, ja se sećam kad sam bila dete, pošto sam ja dete iz SFRJ, ja sam kao dete slušala stalno te komunističke fraze kako je kultura nadogradnja svakog društva. I tako slušate neku matricu decenijama. I sve to još onda bilo postavljeno naopako, mada koliko se tada ulagalo, to ne može da se poredi sa ovim današnjim vremenom. I stalno slušate kako je kultura skupa. To uopšte nije tačno. Prvo, mi smo državna firma, mi nismo privatno preduzeće. Ako država ne želi o nama da vodi računa, onda ajmo da se raziđemo pa da smislimo neki drugi način. Najskuplja je nekultura, neobrazovanje i nevaspitanje. Mi skoro 40 godina živimo posledice nekulture i neobrazovanja. A mi iz Filharmonije smo jedna karika u tom nizu koja se trudi iz petnih žila, iz dana u dan, da ispravlja te nesagledive posledice koje sve to ostavilo na ovo društvo. A ne možete da pravite društvo ako nemate tu osnovu, nemate dobar temelj, a to je obrazovanje i kultura. I kad ljudi kažu, ja bi sve ovo resetovala, pravo da vam kažem, sve iz početka, da vidimo šta je sa tim osnovnim vrednostima. Kad kažu, znate, u ovom društvu su se izgubile one stare vrednosti. Ne postoje stare i nove. Postoje jedne i jedine univerzalne ljudske vrednosti. Ako vi nešto dobro čuvate i vodite računa o tome, vi to ne možete da izgubite. Ako dozvolite da bilo kakav loš, odvratan, izvinjavam se na rečniku, uticaj sa strane, tako onako fino, polako, iz dana u dan prođe kroz jedno društvo, vi odjednom shvatite posle jako kratkog vremena da sve ono što je nekad bilo normalno je danas postalo normalno. Priča vam se o nekim poveljama, o pravima deteta, ovome, onome, vi sad ne možete nigde da
Vi ne smete dete da pipnete zato što ne znate da li će neko da vas opomene. Ni da kaže da ste vi možda imali u tom nekom dodiru neku lošu nameru. Mislim, to može da bude nepoznato dete na ulici. A s druge strane, ispod radara prolaze te stvari zbog kojih je to izmišljeno. Svi uporno pričaju o tome, jao platforma za ovo, platforma za ono, jao kultura, jao filharmonija, pa vas tapšu, pa vas grlu, pa čestitaju, pa to je ono prosto da se istopite od miline. To je kad su godišnjice, kad su dobri novogodišnji koncerti, kad su neki, mislim, mi uvek radimo sa vrhunskim umetnicima, ali nemojte da dolazite samo da se slikate sa nama. Poštenije bi bilo da kažete, ljudi, nemamo para, imamo para. Zato smo u stvari u sve ovo i krenuli i nadamo se da ćemo mi iz Filharmonije makar jedan deo toga što se ovde sistematski godinama urušava, da malo vratimo dostojanstvo i našoj profesiji i ovoj oblasti. I uopšte životu. I za budućnost, naravno. I za budućnost, naravno. Ja ne znam da li će se to desiti, mislim, dok ja ne odem u penziju, ali ja sam optimista. Ja očekam da će neke nove generacije. Da čekam neke nove generacije koje će jednog dana zaista onako da žive normalno, brate, u ovoj zemlji, kao i svi ostali. Eto. Možda sam otišao malo na drugu stranu, izvinjavam se. Apsolutno ali, znate, ne može kulturu da izdvojite. I ne treba. I ne treba. Mi smo deo svega ovoga. Mi osjećamo sve ovo što muči sve ljude, to muči i sve nas. Jedino što kažem, mi smo u odnosu na veliku većinu sveta privilegovani u tom smislu što radimo ovaj posao koji radimo, koji je za mene najljepši na svetu, koji nije plaćen kako treba, nije vrednovan, ali kad bih se ponovo rodila, sve bih ponovo uradila. Zato što vredi. Zato što neke stvari ne mogu da se plate, nemaju cenu. Apsolutno niste iskočili iz teme. Mislim, ime ovog podcasta je Snaga uma i inspirisano je vremenom bezumlja. I nekom alternativom, načinom na koji možemo da osnažimo to što nas drži za početak razumnim, pa onda i kreativnim, pa onda i srećnim, onda i mirnim, čak i kada su vremena takva nemirna. Tako da mislim da ste baš dali jedan jako dobar primer. A jedan od načina na koji vi ispravljate tu, nažalost, jako krivu drinu koja se tiče obrazovanja i kultura, naročito novih generacija, su ti koncerti za decu, za vrlo malu decu i za tinejdžere. Koncerti klasične muzike koji su uvek apsolutno jedna takva fešta. Ja zaista pozivam sve roditelje da obrate pažnju koji nisu vodili decu, da krenu što pre da vode decu u filharmoniju, jer je to jedan kapital za budućnost. Kako to napreduje i kakvi su tvoji uvidi, recimo, kada razgovaraš sa roditeljima i sa decom? Ali to je božanstva reč fešta, jer mislim to je ono, jer kroz takvu atmosferu mi stvarno radimo jednu vrlo ozbiljnu i odgovornu stvar. A razmena sa roditeljima jeste u tome što vi dobijate prvo odmah direktnu zahvalnost od same dece koje su potpuno angažovana. Znači i kroz neka nova znanja, i kroz uživanje, i kroz zabavu, ali vi morate vrlo dobro osmislite kako ćete da im priđete. Već je floskula kako su deca najiskrenija publika i ako im je dosadno, te kako će vam pokazati da im je dosadno. A iz tog razloga su kod nas i uvek i različiti programi i vrlo pažljivo, minuciozno prilagođeni uzrastu, što od nas naravno zahteva ne samo od naših koleginica urednica programa muzikološko znanje, već osjećaj za trenutak, osjećaj za novu generaciju, za temu, za temu mobilnog telefona na koncertu. Znači, mislim, to su prosto sve jedna otvorene teme, ali kroz jelda okvir klasične muzike, koji je naravno najbitniji, da ih angažujete, da oni prvo razumeju taj zvuk, da počnu da razlikuju instrumente, da se obrazuju, opismenjavaju, ali ono što je stvarno najvažnije je da to učine kroz zabavu i kroz lepa vreme. A kada roditelji dolaze sa svojom decom, to zahvalnost da im jedna institucija kulture otvori vrata, da mogu kvalitetno da provedu vreme sa svojom decom, je stvarno postala retkost. Uopšte u sadržajima koji se nude, u jednom otuđenju ne samo dece od dece, nego onda i dece od roditelja i od svega,
A onda kad to činite od nultog njihovog dana, a to naravno dolazimo do najpopularnije teme, a to je taj baby boom u Beogradskoj filharmoniji koji traje već eto 6 sezona, jer su koncerti za bebe apsolutno sada i prešli, ono, granice popularnosti su bukvalno postale viralne. Mi smo, evo, juče preključe dobijamo mailove iz Latinske Amerike da nas mole da im kažemo taj know-how, kako smo mi to uspeli, da tako angažujemo decu od 0 do 2 godine, da oni toliko uživaju u klasičnoj muzici, ali zapravo mi zajedno sa njihovim roditeljima pravimo tu neku vrstu, da kažem, saveza. I nama prvo i roditelji postaju publika, a onda naravno samim tim i deca, jer deca nemaju barijere ka slušanju klasične muzike. Mi to eto viđamo toliko sezona unazad. Jedine plač koji se čuje na kraju koncerta. Znači, bebe se odmah prepuste jednom jeziku koje poznaju, jer smo prosto našli način, ono, adekvatan i programski i po konceptu i kako bebe imaju svoju slobodu da slušaju muziku, jer vi se morate na neki način prilagoditi svojoj publici, ali tako da im predstavite svoj orkestar u najbriljantnijem mogućem smislu. I to što Beogradska filharmonija radi, a ne ove druge ove kolege institucije u svetu, gde su ti baby junior programi, oni su, ovi, ima ih i razvijaju se, ali vrlo retko, da ne kažem i nigde, ne izlazi ceo simfonijski orkestar da svira za bebe. A to je jedna posebna i energija, i atmosfera i čast koju i takako osjećaju roditelji, a deca uživaju fantastično. Znate kako se oni osjećaju? Kao da su u maminoj utrobi. Bukvalno. To je njima potpuno prirodno okruženje. I što je divno, što, naravno, oni kad dođu do nekog svog uzrasta, 3-4 godine, oni se ne sjećaju da su ih mama i tata vodili na koncert kad su imali 5 ili 6 meseci. Ali oni dolaze sada na koncerte za preškolsku decu, posle kad stignu tinejdžersko doba, i mi tako odgajamo generacije i generacije. I to je fenomenalno. To je za decu praznik i to je za nas praznik. Ali sad kad to kažete, sad sam se setila, ja kad sam bila to beba, meni su roditelji, stalno je u kući išla klasična muzika. Čak i kad ono nije ranije, moguće da je to taj, da kažem, da i ta moja otvorenost sigurno datira i taj sluh i sve. Sve to ostalo zapisano, naravno. Da ima i tekako, recimo, nikad nisam imala problema sa spavanjem, mogu da zaspim gde god, kako god. To stvarno sve utiče. Naravno, to spavanje zavisi od drugih stvari, kakva atmosfera u kući i tako dalje, ne vredi ništa. Klasična muzika, ako dok beba spava se svi svađaju i nebezbedno je. Ali to stvarno ima veoma velikog efekta, ali hoću da te pitam sada nešto. Sada razmišljam da sam ja roditelj sa malom bebom. Šta je sa bebama koje kada krenu da plaču, one nestaju po 2 sata? Kako sada neko ko, jer ja sam sigurna da ima neko ko se pita, pa kako ja da povedem bebu i sada tu svira simfonijski orkestar i ona krene da plače, krene ono njeno i naredna 2 sata nema. Mi prvo uradimo naš deo tog posla vrlo, vrlo detaljno i pažljivo u osmišljavanju koliko je koncert glasan, koliko su ritmovi u nekoj dinamičnoj promjeni ili ne. Mi smo ciklus koncerta, ako se sjećaš, počeli sa Simfonijom u spavanki. I to je jedan program koji je specijalno, jel da, i aranžiran bebe, i kreiran za bebe. Instrumentarijum je vrlo pažljivo osmišljen. Sve tempa, dinamike je nešto što je ovde ono tačno je prilagođeno tom vrlo osetljivom uzrastu. E sada kako su naravno išle sezone i sezone, a mi volimo da istražujemo, da pomeramo granice, ove naše pomenute urednice, Asi i Danica, su takođe opipavale i probale i neke druge repertoarske kombinacije. Tako da mi nismo samo ostali ono uplašeni da samo treba da uspavljujemo bebi, iako nijedna nije zaspala na simfoniju spavanke. Ne da zaspira, nego što ako krene da plače. Ja mislim da je to roditeljima. To se jako redko dešava. A ako se desi ništa, šta? Plače, beba plače. To se promeni prvo ovako. Ono što je zaista jedna lepa atmosfera u našoj kući jeste što je ona potpuno adaptirana prema potrebama bebi roditelja.
U našem holu imate parking za kolica. Ukoliko je potrebno prepovijanje, i to može da se, ono, mi smo prosto na usluzi kao jedan oper institucionalni za roditelje, njihove potrebe. A ako se desi, onda mi kažemo ok, ako je možda za vaše dete malo velika gužva, iako je o tome veoma vodimo računa, mi ponudimo jedan mali balkon koji se ne vidi. I onda da vidimo, da proba možda malo ono mama ili tata sa bebom, da probaju da slušaju koncert sa nekog drugog mesta. Mislim, i mi se angažujemo da, pa dobro, naravno što beba može došli... da krene da plače iz hiljadu tako. Razloga, možda nema veze sa muzikom, ne, rastaju zubi. Ali to se toliko retko desilo, jako, to što ne govorim. Evo, ja znam da sam jednoj mami ponudila taj balkon, to je bukvalno bilo jednom. Tako da, uglavnom je zaista ili kada je kraj da dođe do negodovanja, ali imamo naravno i decu, to je božanstveno bilo. Ja moram to da ispričam, ona je i naša i poznanica i draga, nekim od nas i drugarica. I Jovana je došla sa svojim prvim sinom, Striborom, koji je zaista bio filharmonijska zvezda. On je došao sa leptir mašnom, on je odmah krenuo da diriguje. On je odmah bio kao da je tu ono 100 puta već bio u Beogradskoj filharmoniji. I vrlo ovako zapaženo dete, krajnje angažovano na koncertima, govorim sve koncerte za bebe. Onda je nedavno došla sa svojim drugim sinom Vukanom, koji je drugi tip, drugi karakter. Mi imamo, kada imamo te cikluse, imamo ih dva u toku dana. Jovana je došla, Vukan je zaspao na njenom ramenu, toliko se lepo opustio da je on fino zaspao. Onda je Jovana bila vrlo zahvalna zbog toga, pošto to nije baš jedna česta situacija sa Vukanom. I onda smo mi njoj rekli, ali nije nikakav problem, pošto imamo strunjače na kojima se deca igraju dok slušaju koncerte ili prosto se prepuste muzici. Mi smo rekli slobodno, ne bude Vukan, nek spava, pa ostanite i na drugom koncertu. Vukan je prespavao i drugi koncert. I pauzu je jedan koncert. Kralj, znači nije mrdnuo. I možda je postao i veća zvezda od prvog, od njegovog starijeg brata. Za senije. Koji je toliko, jel da, učestvovao, ali oni imaju svoje načine, znači i ono svog individualnog uživanja. Jedan je vrlo dinamičan, drugi je vrlo relaksiran. Tako da, važno da je i ova nezadovoljna. I to je toliko dobro za razvoj prosto svih tih... Tako je to sve okej. Okay. Mislim, prosto ono, beba treba da pronađe ono svoj, naravno uz roditelje. Mi zaista, eto, pošto razgovaramo ovako o snazi svega, pa baš kada govorimo o roditeljima na tim koncertima, imamo božanstvenih i situacija kojima svedočimo, i to su ipak neki prvi momenti gde roditelji vide svoju decu u nekoj novoj situaciji. Ali takođe prevećujemo neko blago ometanje, jer od te radosti i od fotografisanja i od želje, jel, da se taj moment zabeleži, ponekad možda ni roditelji nisu svesni, samo treba pustiti svoju decu da se prepuste i doživaju u muzici. Tako da, to je uvek jedan mali, onako, ljubazni apel da, pošto je kod nas sve vrlo i osmišljeno i sigurno i niko ne može da se povredi i može, naravno, neko da, ako je toliko radoznao, imamo dosta pretendenata na dirigentsko mesto, da hoće neki ono mali kiča da pobegne, ali negde zaista samo roditelji također treba da se opustu u svoju decu. Ali to sa mobilnim telefonima je baš važno, jer mi se čini da je to jedan jako vrlo redak slučaj kada možeš malo dete koje je u razvoju da učiš kako da bude fokusirano. Absolutno. A da mu ne bude dosadno. Absolutno. Jer se toliko ljudi žale na to da deca nemaju koncentraciju, da ne mogu, da samo telefoni, da ta ogromna količina tih nadražaja i svetlosnih i zvučnih iz telefona im potpuno, da kažem, prosto taj fokus se ni ne razvija, kamoli da se zadrži. Tako je. Tako je. Toga tako kod nas nema. Naše dve koleginice, Slavica i Tamara, koje su naratorke na dečijim koncertima za predškolski uzrast, one mnogo češće opominju vaspitačice da sklone svoje mobilne telefone, zato što verovatno svako ima potrebu kad uđu deca unutra i kad su vaspitačice onako po stepeništu sa strane, mi smo već na sceni, verovatno imaju želju da fotografišu orkestar, međutim, Slavica je ovako dosta oštra i stroga prema deci, i da bi deci dala primer,
kaže, budite ljubazne vaspitačice, ponašajte se kao naša deca, vratite svoje mobilne telefone, ovde su mobilni telefoni zabranjeni. Tako da kod nas nema mobilnih telefona. I edukacija na svakom nivou. To je super. Ali dobro, ja razumijem tu potrebu kada imaš tako jednu veliku grupu dece i odjednom se svi umire, to zaista želiš da uvek ovečeš jer se neće ponoviti. Jer ne veruješ da će se ponoviti. Jeste, kada dođe 220 i 240, imamo i pomoć od sedišta. Nije zgodno, ali umire se. Umire se zato što su zainteresovani. Neki se vraćaju i po nekoliko puta. Bili su kao sa svojom grupom iz vrtića prošle godine, pa su bili ove godine. Možda će sve dok ne pođu u školu praktično dolaze. I to su stvarno, to je praznik. To je praznik i fešta, zovite kako hoćete. Da, bukvalno. I pogotovo kada oni, kada klinci govore ovo što kažeš, preškolsko, pa promene vrtić, pardon, odu drugarice u dve različite škole. I njihova nova tačka susreta mi smo imali od nekoliko tih primera da se oni se nalaze ponovo u Beogradskoj filharmoniji slučajno, jedne iz druge škole, druga iz druge. I onda kažu, e pa to će biti naše druženje i jednom ćemo mi tako dolaziti sami. I onda kada ste vi to nekako počeli od početka i napravili da je to upravo to, tačka druženja, razmene ili na kraju kraja vašeg samostalnog uživanja, mislim, prosto kako vi želite, ali svakako je nešto što mi razmenjujemo svi jedni sa drugima. Sada pomenuli smo nekoliko puta taj moment da nije potrebno obrazovanje za uživanje u klasičnoj muzici, ali sam shvatila zbog čega bi to moglo da deluje kao neki elitizam po principu lako je tebi ili slično. U suštini, tačno je, nije potrebno da ja budem muzički obrazovana kada ja dođem na neki koncert, ali taj koncert je već neko osmislio. Ali ako sam ja sada kod kuće i slušam ovaj podcast i malo mi radi želudac zato što sam se vratila s posla ili nešto i sada sam došla na ideju da bi mi baš prijela ta klasika o kojoj vi pričate, nije to stvar obrazovanja, ali jeste stvar znanja, jer isto tako i pop i rock, kada hoćeš da džuskaš, ne možeš ti da ukucaš na YouTube-u nešto mi se džuska na, ne znam, grčkom i sad to što će da ti izađe teško. Ipak ti treba neko ti kaže, pusti ovo, pusti, vidiš, ACDC, znači ne, nešto da ti kaže, ti da neku smernicu, pa hajde da damo nekoliko smernica, hajde recimo baš šta vi slušate kada hoćete da se opustite na taj i oplemenite na taj način. Pa znate šta, Bach jeste za opuštanje, Mozart koji je, mislim, nemam šta god slušali od Mozarta, ovako neke teže kompozitore, to retko slušam kod kuće Malera i Šostakovića i tako dalje, ali zato danas imate mogućnost da nađete na YouTube-u snimke koje traju po 4, 6, 8 sati, najpopularnija klasika, najveći biseri klasične muzike, kamerna muzika je divna da se sluša, bilo šta, naravno, pošto sam ja violinista, pa onda nekako najviše i volim da slušam violinu. Čajkovskog u bilo koje doba dana. Beethovena mi je onako, ne znam. Mi toliko volimo Beethovena da on nama nekako gledamo ga kod domaćeg. Ja sam to shvatila i kod nje. Ona kad kaže, večeras Beethoven, kao sada kada... Nama kada dođe Beethoven na repertoar, mi se osjećamo onako kao da je on rođen u Beogradu. Jeste, jeste. Kao u atelje, kao je dolazi na večeras svoje Brajović. Zato što Beethoven donosi mnogo rad. Mislim, sve što je napisao, sve je fenomenalno, tako da za one koji... Mislim, ja ne verujem da baš dolaze na koncerte, čak i oni koji prvi put dođu na koncert klasične muzike imaju kakvu takvu informaciju, ako ništa drugo, barem iz osnovne škole što su učili. Ili, znate, ono, i kad idete na neku pozorišnu predstavu, pa ako ne znam autora, pa mislim, danas to stvarno nije problem, sve vam je na tacni. Da vidite koji je autor, šta je pisao, mislim da vidite šta gledate, tako isto i sa muzikom, ali kako da vam kažem, ja više i ne delim u muziku, ali
neka dođu samo na koncert Beogradske filharmonije, pa to je sasvim dovoljno. Šta hoći? Jeste, da. Da, će im biti, bit će da sigurno. Ali mi se čini da pred tim momentom hoću li sada da pustim da mi idu vesti u pozadini dok kuvam ili muzika, a razlika u kvalitetu tih sat vremena života je ogromna. Naravno. Naročito ako se ne dešava nešto što ti je zaista važno. Da ipak postoji ta jedna barijera, ma gde ću ja sada da tražim klasičnu muziku, ja o tome ne znam ništa. Koja recimo nikad ne bi postojala za pop muziku ili tako, jer ti znaš čak i ako ne znaš, sad ću ja to da snađem. A u suštini jeste vrlo, vrlo je slično, kao i za svaku drugu vrstu muzike, imaš te ko su najpopularniji izvođači, šta je tu najbolje, šta se preporučuje, vrlo ćeš ti tu brzo da se snađeš, nije to sada kao neka... Naravno. I mislim da tu vrlo ta sila i ta energija se vrlo lako osete. Evo ti Vivaldijeva godišnja doba. I dobro. Naravno, i mislim pogotovo Nigel Kennedy. Mislim, to je rave. Mislim, to je klupska muzika. Naravno što ove neke... Ja imam taj moment iz nekog razloga već 10 godina kada treba da ribam kuću ili da spremam nešto, da pustim Vanessa May Storm. Jer ona je tako sva. Mislim, šta god, kako god, ali meni to toliko ubrza. Ja sam toliko efikasna. Jer ona kada svira Storm, Oluju, ti ne možeš, znači ti moraš da ubrzaš. Naravno. E pa baš ove sa tim u vezi... Ima neki, nešto se tu dešava, ne znam. Mi smo eto sada najnovija studija upravo toga što tu pričaš jeste dokaz za to je učešće Beogradske filharmonije na Beogradskom maratonu. I muzikom, klasičnom muzikom da bodrimo trkače. I to je prvi put bilo sa Vivaldijem, sada naravno sa Mozartom. Znači da, klasična muzika i njena pokretljivost, ritmičnost, energičnost, apsolutno ono trkačima je značila, mislim, isto kao i više nego bubnjari, možda neću da se takmičimo ni sa kim, na startu ili na cilju. Ali ono što je opet jedan mali trik u toj priči jeste što se Beogradska filharmonija u toku te trke nalazi na najteže moguće mesto za trkače, a to je Most na Adi. Svi koji su trčali, koji smo trčali, znaju šta znači u polumaratonu taj od 13. do 15. km ili u maratonu relevantna vrednost. I to je ta druga trećina trke koja gde se ostaje polako i bez snage, a što je najgore možda bez motiva. Gde na tom mestu se ne dešava puno jer vi morate da obiđete most sa obe strane. I onda kad vidite da tamo ima 20 ljudi koji sviraju vrlo snažno, hrabro, koji gruvaju. I onda ih vidite sa jedne strane mosta, znači sad vi ih vidite iz daleka pa se onda kasnije približavate. Osim što muzika daje apsolutni, naravno, polet i na kraju krajeva i neki mentalni odmor da će tu ipak još nešto da se desi, ta zahvalnost od, ne znam, desetine hiljade trkača koji prođu pored punkta gde svira Beogradska filharmonija je neprepričljiva. Jer je to su najlepši, jedno od najlepših aplauza koji su naši muzičari doživjeli i obrnuto, jer je to jedno obostrano bodrenje za sve ono što, mi to sve ne moramo da radimo, ali da želimo, da pravimo razliku, da činimo i sebi i svetu oko sebe da izgleda malo bolje i ljudi se u tome prepoznaju. Tako da, neka bude ona priča o sportu i o muzici na ovaj način povezana, jer ima baš puno toga što nas zapravo povezuje. I to kada se završi ta trka, verujte mi da su filharmoničari umorni jednako koliko i trkači, jer se od njih traži ogromna, mislim, i napor, i sviramo i na vetru, i na otvorenom. Strašno duva na mostu. Tako je. A sunce bije. Znači, to su vrlo teški uslovi koji, naravno, pošto su muzičari profesionalci, to se ne čuje i ne vidi. Mi znamo da to uopšte nije lako, ali ne služi to tome da bi mi kukali, nego upravo da bi svi zajedno napravili upravo tu jednu razliku i uživali u suštini tih stvari kojima se bavimo. I Beograd je u stvari jedini grad na svetu i Beogradski maraton jedini ima Beogradsku filharmoniju. Tako je. To klasična muzika ni na jednom drugom svetskom maratonu ne postoji. Ali to jeste, ja sam isto često slušala dok trčim klasiku, stvarno kao prvo pomogne u regulaciji pulsa. Naročito to kada tek krećeš da...
ne znam, ulaziš u kondiciju i tako dalje. Mnogo se lakše kontroliše i disanje i puls i to da se smiriš i sve kada imaš jednu takvu apsolutnu harmoniju, jer te telo vraća u harmoniju. Dovodi vas u balans. Potpuno. I to je tako neprepričivo. A isto sam sad dok si govorila, sam se setila da imam tu foru kad su oni baš tmurni, grozni dani. Znaš, onako u Beogradu kad se smrči, pa i one autobusi i sve, nekako, ceo grad je kao neka muljava bara. Ovaj, prosto, kad je takvo vrijeme, ja recimo pustim Kišne kapi. Dobro, ti ona baš onda hoćeš da ga znaš. Ne, onda hoću da ga napravim, znaš, da bude skroz, da bude kao, da mi život bude kao neki ono film, bukvalno. To, i, da mu da tu dodatnu dramatizaciju ili tako neku klasiku. Pa čak i, ili čak Beethovena, može čak da bude i Beethoven ili nešto, ili neki onako valcer koji je vrcav, da mu da na drugu energiju, ali potpuno, muzika stvarno može ti oboji čak jedan takav dan u Beogradu, što je potpuno neverovatno, tipa 7 ujutru, sreda, kiša, idem u poštu. Znači, kao, nema nade. Kako ne znači da se muziku, sve je to. To bukvalno, i onda kao pustiš nešto tako i kao opet se život dešava dok su takve situacije. I sada kako privodim ovaj razgovor kraju, a htjela sam sa vama još mnogo da razgovaram, zakačila sam samo taj moment reprezentacije i tog vašeg zajedništva. Je se ono dogodilo spontano ili se ono prenosi s kolena na koleno? Jer nisu ni sve ustanove kulture takve, nisu ni sva pozorišta takva, svi ansambli. Vi ste baš specifični. To se gradi. To se gradi svakoga dana. Mi ne bismo mogli da obavljamo pre svega svoj posao da kao pojedinci ne osjećamo tu snagu zajedništva i da svako svojim doprinosom postigne taj rezultat i pomogne u tom krajnjem rezultatu koji je u stvari petak večer kada vi kao publika dolazite. A da biste mogli da odsvirate jednu simfoniju, mi moramo da imamo zajedništvo. A to se zajedništvo postiže onda u poslu, u dobrom rezultatu. Imamo zajedništvo i u klubu. Naravno, uvek može da dođe do nekih razmimoilaženja ovako na nekom ličnom planu, ali to nema veze sa procesom rada. Ali to je nešto što mi moramo da gradimo. I to i radimo. To je u stvari jedini način na koji mi možemo da obavljamo svoj posao. Ako nismo zajedno, nema probe, nema koncerta, mislim, ne možete da vam napravite nikakav rezultat. Tome naravno pomaže dirigent, koji tu mora sve to onako da drži na okupu i da koordiniše celu tu stvar, a mi on na 100 ili 50, zavisi koliki je sastav, mi smo ono što se kažu dišemo kao jedan da bismo dobili to u čemu ćete vi da uživate kad dođete na koncert. Na kraju krajeva i mi uživamo u tome, naravno, zato što je to je dvosmjerna priča, znate. Meni je žao što ne postoji neka jako dobra serija o životu filharmoničara. Ne sada dokumentarna gdje su stvarni likovi, nego kao što imaš uvod u anatomiju u kojoj mnogi mladi ljudi su rešili da postanu doktori, hirurzi, glede. Pa da, pa i forenzičari i ne znam, ono, advokati te serije. Ja, od kako sam upoznala taj život filharmonije, ubeđena sam da je to takav jedan prostor, pritom bi apsolutno i imalo smisla u kontekstu i ovog širenja i približavanja kulture, to bi razvalilo. Jer tu može da bude i drame i ovoga i onoga, pa onda malo pa presečeš muzikom od koje ti nije dobro. Pritom i ta estetika i svi lepi, sve generacije. Znači, tu može sve da se dešava, plus muzika. Mislim, to bi bilo ludilo. Ja jako patim što od toga nema. Približio Mozart je na džangalu. Znači, to jeste bio veliki hit kada je bila ta serija. I ona je na kraju krajeva je rađena po jednom vrstu uzora prema Dudamelu, prema dirigentu vrlo postojećem sa vrlo postojećim orkestrom. Tako da postoji, znači, primjer gdje se već vidjelo da orkestar može da bude jedno vrlo plodno tle, što kažeš, za puno žanrova, ali potpuno se slažu da treba još razraditi. Ja mislim da to treba nama, da to fali nama, da je tome mjesto na nekom RTS-u i ja bih iskreno volila da to bude neka serija, to 20 sezona. Znači da imaš bukvalno generaciju koja će uz to da odraste, da se likovi menjaju, da dolaze, da odlaze, ali da bude ta neka serija koja će kao da
prosto da ti imaš makar jednom nedeljno nešto što će tako da te uvuče u taj neki magičan svet. Dala se predlog, što za nas tiče dogovorili smo. Sve sam moguće predloge dala. Mnogo vam hvala na razgovoru i hvala vam na svemu što pružate i ovom gradu i ovom društvu. Zaista se nadam da će još više ljudi uživati u svemu tome što radite, jer je zaista dragoceno. Hvala vama na pozivu, hvala. Mi smo uživale. I nadam se da se vidimo da ponovo. Naravno, petkom na Kolarcu, redovno. A hvala i vama, nadam se da smo vas inspirisali, da ćete možda ostatak dana da provedete uživajući u nekoj divnoj muzici. Mi smo tu i sljedećeg ponedjeljka.